Kako si se ti provela na tom eksperimentalnom putešestiju, da tako kažemo? Pa baš lepo, jako nisam to očekivala. Ali baš super smo se provela. I sve je bilo baš fino i s profesorima, svi smo fino sarađivali. Što se onih proizvodnih stvari tiče, šta je na tebe poseban utisak ostavilo? Pa to što su nam pokazali kako sapon da napravimo, što možemo posle škole da otvorimo svoj neki privatan biznis, isto biljke koje su veoma, koje imaju eterično ulje, koje smo isto upotrebljavali. Svojim tim što smo išli do vodoparta Tupavica i onako mnogo se pešači, ali usput se vidi veoma lepa priroda. I samim tim Tupavica vodoport je veoma lep. Reci mi, ovo je, da kažemo, neki vid mnogo bolje nastave. Ovde ste zatvoreni u četiri zida, učionica, laboratorija, a ono je bilo negde znanje na delu i to ni manje ni više nego u predivnoj prirodi, je li tako? Da. Šta si ti probala negde sama uz pomoć profesora da napraviš? Pa mi većina mogla da radimo. Tako u školi, tamo smo vidjeli jedan ogled. Većinom uvek nam oni pomažu. Tako da...